to. Zelena patrola je mobilni tim za proaktivno i reaktivno delovanje u oblasti zaštite životne sredine. Tako strašno kako očekujete. Hvala vam puno. Ali jo, molim vas, sačekajte još. Ja nisam završila. Točno groblje. Tu ima sem uginule stoke, svega i svačega. Moja ćerka kaže, tata, izašao nam plin. Nije, sine, plin. To nas fabrika kadi. Ja sam se pre samo 30 godina kupala ovde. Seče se i dalje šuma i bili smo prinuđeni da zovemo policiju. Ovo je uništenje i biljnog i životinskog svijeta. Čak i nas ljudi. I baca, i seče, i baca. I to je tako strašno bilo. Kakav je život pored farme? Možete zamisliti. Ja sam operisao srce. Voleo bih da ovaj grad ima zbog vas čist vazduh. Jer kad dođete u situaciju da birate hoćete da dišete ili da jedete, hoćete da dišete ili da, ne znam, radite, hoćete da dišete ili da primate platu. Jako veliki, ogroman problem, jer bukvalno cela Evropa ima problem sa tim rakovima. Oni su sada trenutno i u našoj reci. Patrola je uzela pare, kao što imam dokaze, ne dokaze, nego... Da, ajde, dajte dokaze. Ne, nemam dokaze, dajte dokaze. Kako se živi u Đurđevu? Katastrofa. Vi živite u ovoj kući, da? Je li vama lepo kad pogledate kroz prozor? Ma sunce moje, šta meni sve nije lepo? Nije mi ništa lepo. E, dobro. Je li ima neko kome se niste žalili? Nema čovjeka, jedino Bogu nismo se žalili. Nama su građani pokazali fotografije na kojima se vidi prašina iz vašeg postrojenja, da, pa ako možete to... Može biti. Šta mislite o otvaranju rudnika? Dobro za radna mesta. A za životnu sredinu? Ja vam sad ne mogu reći to. Šta biste poručili ministru i svim nadležnima? Što dalje od Toplovske reke? Mi ćemo to da... Skinemo. Hvala vam.